Stiglo hitno obaveštenje iz produkcije za Teodoru Delić i Filipa Đukića. Bebica krenuo da se hvata za glavu kad je čuo o čemu je reč. Veliki šef je doneo važnu odluku. U Belu kuću danas je stiglo novo pismo velikog šefa, koje je izazvalo burne reakcije među učesnicima. Ovo nedeljni vođa Borislav Terzić-Terza okupio je zadrugare kako bi im pročitao važnu odluku produkcije. Kako je navedeno u pismu, 5 parova prošle nedelje dobilo je poseban zadatak, ali zbog toga što su pojedini učesnici vrlo brzo odustali, kolektivna nagrada je ovog puta izostala. Draga je Lito kako je 5 parova prošle nedelje bilo na zadatku, a neki su odmah odustali. Nemoguće je da dobijete kolektivnu nagradu. Međutim, jedan par je posebno nagrađen zbog svog truda, a to su Teodora i Filip. Oni će svoju nagradu dobiti u nedelju. Pozdrav, veliki šef, glasilo je u pismu. Odluka je momentalno podigla tenziju u Beloj kući, jer su mnogi očekivali zajedničku nagradu, dok su Teodora i Filip izdvojeni kao jedini učesnici koji su zadatak ispunili do kraja i pokazali najveću posvećenost.